Možemo im osnovne informacije o tome koje je sedište izabrati, sedište koje odgovara naravno njihovom uzrastu deteta i kako ga pravilno montirati u vozilo i dete pravilno vezivati u tom autosedištu. Tako da te neke tri stvari su jako važne uklopiti i onda smo sigurni da dete bezbedno zapraća. Šta pokaže da je vaše iskustvo, da li roditelji imaju iskustva i da li dobro montiraju sedišta u auta ili ipak imaju problem i potrebno im je dodatno znanje? Potrebno im je dodatno znanje, nemaju od koga da dobiju ta neka iskustva koje mi imamo i koje mi delimo. Kad prilikom kupovine autosedišta, najčešće oni kupe sedište koje se njima na izgled dopadne, ne vode računa o tome da li je sedište lako za montiranje, što je vrlo važno, da li odgovara detetu i da li kako pravilno montirati, to ne dobiju od proizvođača, odnosno od prodavca, a to su neke stvari koje su jako važne, koje ćemo mi sad na ovoj radionici njima to da objasnimo.